Gradska uprava za urbanizam, izgradnju i imovinsko-pravne poslove grada Užica, Odeljenje za zaštitu životne sredine i održivi razvoj kao nosilac izrade plana kvaliteta vazduha, organizuje javni uvid u cilju upoznavanja javnosti sa sadržajem plana i merama koje treba preduzeti u cilju očuvanja i poboljšanja kvaliteta vazduha i izbjegavanja, sprečavanja i smanjenja štetnih posledica po zdravlje ljudi i životnu sredinu. Trenutno nismo imali apsolutno nikakvog interesovanja od strane naših sugrađana i ja zbog toga koristim ovu priliku upravo da ih pozovem da pročitaju i da pogledaju dokument koji se nalazi na javnom uvidu, odnosno dostupan na sajtu grada Užica, gde mogu da se informišu o samom dokumentu kao takvom, šta on sa sobom nosi, odnosno šta govori, o čemu se radi, kakve mere je predložio i šta je opisan od same situacije kada je u pitanju i kvalitet vazduha u gradu Užicu. Učešće građana na javnom uvidu jednog ovako važnog dokumenta od velike je koristi, bilo da je u pitanju kritika loša ili dobra ili sugestija u primjeni određenih mera, objašnjava Đenićeva. Ja mislim da je svaka sugestija, svaki predlog jako koristan. Sigurno je više koristan nego činjenica kada imamo anketu, a imali smo je više puta i u toku prošle godine, gde u razgovoru sa našim sugrađanima dobijamo samo jednu te istu informaciju, to je da vazduh je zagađen, šta uraditi, ne, oni ne rade ništa. Prosto želimo da čujemo, hajde da čujemo šta je to vaš predlog. Vrlo je važno istaći šta su ključne činjenice, da ljudi negde i kroz ovaj plan saznaju šta su uzročnici zagađenja vazduha. Kada saznaju da su to kotlarnice svakakog tipa, velikog kapaciteta, da su to kotlarnice malog kapaciteta, odnosno domaćinstava, naše individualne kotlarnice, i da znaju koji je to broj i koliko je to važno, da pored toga znaju, naravno, važan je i saobraćaj, naravno, važna je industrija, ali da na taj način, kada znaju šta su uzročnici, pođu sami od sebe. Kada pođemo sami od sebe, mi samim tim odmah dajemo predlog i dajemo jedan doprinos u rešavanju. Sugestije, primedbe, ali i konstruktivni predlozi mogu se izneti i na javnoj prezentaciji plana kvaliteta vazduha u Užicu, koja je zakazana za utorak 25. septembar u Velikoj sali Gradske kuće sa početkom u 11 časova.